Pa naravno da neće, jer ako pogledate koje to iznosi koje mogu da se uštede sa tim nižim cenama, a kolika su poskupljenja i struje i naftnih derivata, onda vidite da jednostavno tu postoji ogromna nesrazmera. Ovaj takozvani Vučićev parizer koji košta 260 dinara je pojeftinio 50 dinara po kilogramu. Vučić preporučuje da se pojede 100 grama parizera u pola hleba i kaže bit ćete siti ceo dan. E sad, ako svaki dan jedete u mesecu po 100 grama parizera, za mesec dana poješćete 3 kilograma. I to znači da ćete na 3 kilograma ukupno uštedeti 150 dinara. Kad pogledate koliko je poskupilo gorivo, koliko je poskupila struja, koliko su poskupili mnogi drugi proizvodi, vidite da tu bilo kakve uštede nema. I ono što je najbitnije, da li ćemo mi postati nacija ljudi koja živi na parizeru? Treba nekad kupiti malo i svinjetine, treba kupiti malo nekad i junetine, treba nekad skuvati neku supicu. Jednostavno, mislim da sve veći broj ljudi u Srbiji nije u stanju da bilo kad u toku meseca kupi neko kvalitetnije meso, eventualno ponekad piletinu koja je dalje najjeftinija, ali je piletina i meso koje je najnezdravije, imajući u vidu i aditive, imajući u vidu i hormone, imajući u vidu i sve čime se kljukaju ti pilići.